sati vremena. Sad ću vam samo prezentujem na kratku moju biciklu novu što sam kupio. Išao sam na Zlatibora, vidio sam blog sa Zlatibora, a nisam vam objasnio što sam uzeo. Tu je vaše nedje. Ubrzo. Danas na njoj idemo ovamo malo da se sklonimo od naroda, od centra, da mogu lepo da vam prezentujem biciklu. Sve sklonili smo se dole iz divljine, došli smo u prirodu. Šalim se. Evo, došao sam ovdje nekako mirnije, ali opet neko pili, žaga, pošumi. Ovako, ram je za šumu i za asfalt. Nije za downhill i za veliko nizbrdo i veliki nagib. Gume nisu nešto, Bog zna, ovo su sa moje stare bicikle. Ram je Focus Kypress Pro. Prednja guma Schwalbe Nobby Nick. Prednji amortizer RockShox Dart 2. Hidraulične kočnice, hidrodiskovi. Ove nable, ne znam koja je ovo marka, ne mogu lepo da... Koncept SL, nešto tako piše. Zadnja guma je Continental 26 puta 2.1. Prednja je 26 2.40, ja mislim. To je sad, dok ne skupim pare. Pošto sam nju platio, nebitno koja je cifra, ali nemam sad trenutno da kupim još i gume, pa dok se skupi malo para. Šta još da kažem, Shimano kompletan pogon, SLX menjač zadnji, srednji je Dior Shimano, srednji amortizer je X-Fusion Shox, to je što mi je ostalo od stare bicikle, nisam ga prodao, na njoj je bio neki na kome su propale membrane pa će morati da se servisira, da se odradi. Ali mislim da ga neću ni servisirati, nego ću kupiti onaj Foxov i prednji i zadnji amortizer kad dođe vrijeme. Šta još da vam kažem? Vidite širinu gume. Ovaj prednji amortizer čisto morati da se servisira, pošto se čuje da šišti, da su i na njemu vjerovatno propale membrane. Ali ni to nije hitno toliko. Ova lula je Tioga. Polan je malo širi od standarda. Šta još imam da vam kažem? Naravno da ja uvijek izaberem full suspenziju zato što ne volim jednostavno samo sa prednjim amortizerom. Volim da idem malo i po šumi, volim da vozim asfalt, volim da vozim velike ture, dugačke. Volim jednostavno sve terene. Ne znam šta bih vam još rekao. Zadnja isto, ova je isto koncept, samo je ona crna, a ova je zlatna. Diskovi su ovaj oblik i oni su isto neki fazon zlatno. Shifterice Shimano Dior, kočnice su ta marka valjda, ne znam. Moram samo da pauziram se. Vratio sam se. A ne znam šta još da vam kažem. Ram je, koliko sam ja skapirao, nemački neki. I dobra je marka rama. Ima normalno ovdje lockout na prednjem amortizeru. I to isto sam zaboravio. Diskovi su iste veličine i naprijed i nazad. Stavio sam ovu oblogu da mi ne guli ram. Šta još imam da kažem? A nema ništa tu u suštini, to je to. Vozio sam ga po šumi, vozio sam ga nadalje, bajs mi se pokazao, dobro, ima nekih ulaganja sitnih, ali to nije ništa što se ne može srediti. Ići će druga lula, pedale, druga vila, srednji amortizer, drugi volan isto, kočice druge.
Polako ću ja to sređivati, samo dok bude parama. Inače, ljudi, ne znam šta još da vam kažem. To je to. Pozdravljam vas.